128. dan protesta naroda u Beogradu. 128. put narod se okuplja ispred Narodne skupštine Srbije. Dobro veče. Dobro veče. Igor Beš, je li tako? Može. Dobro, Igore. Može jedno pitanje za tebe. Stavim sam ovo i naučio da mi ljudi poznaju. Dobro. Što mi neću. Dobro, Igore, može jedno pitanje za tebe. Kako vidiš trenutnu političku situaciju u Srbiji? Mislim da nas dobija sa 6-1. Trenutno. Ovdje vidim gospođu koji imate potencijalne pravotne situacije, ono 6-2 je to. Ako se nađemo još par muškaraca, što je baš ono da... Retko. Retko, totalno. Biće 6-3, tako da... Tu smo negdje. Čerat ćemo se još, ili tako idemo? Tako je. Da, čerat ćemo se još. Kako vidiš ti, Igore... Kako ti... Tačno, pardon. Vi, Igore, kako vidite trenutno epidemiološku situaciju. Zbog publike ili zbog... Pa malo zbog publike, malo zbog poštovanja, malo zbog godina. Pa kakav Igor ima godina kao ti? Ne, čekaj, okej, moram disclaimer ovo kao. Draga publika, mi smo na ti. Idemo. Idemo. Pitam sljedeće pitanje. Ako imaš. Imam, znači, evo, pitanje je kako vidiš trenutno epidemiološku situaciju, kako vidiš celokupnu tu situaciju? Osjećam se predobro ovako zaražen. Jako mi prija. Preporučio bih svima, jel da? Svi se zarazite. A letenje pred skupštinom najbolje. Biće nam mnogo bolje, jel da? I tako. Još jedno pitanje za tebe. Da li misliš da... Čak i ne znam da ja tebe nešto pitam. Pitaj slobodno. Jesu iznosili ove mere danas, nisam u toku. Predlozi su tu na stolu, što bi se rekao. Jel ja sad treba da nosim masku u ovom videu ili ne? Pa sad... Maska je obavezna u zatvorenom prostoru, u autobusu, ne znam, kafiću... Prodavnici... I... Predložene su mere kažnjavanja od 50 do 150 hiljada dinara. Ja sam klasičan Srbin, nemam para da kupujem u prodavnici, znači ne ulazim unutra. Samo sam napad i protestujem. Kupujemo na pijaci. Pa tamo nešto izmolim, ono dođem pa, potete i kažem, molim vas. Čekam kad se završava, kad oni idu kući, onda ostave nešto. Evo ja bih pozvao sve ljude ovdje da dođe ovaj, besplatne klopak, ostavite. Uvek nešto velimo, trpeze neko svuda, da. Neko keks. Pa ne, teško biti ozbiljno, ovo je baš, jel da? Znači da se složiš, evo, možda se gledao ti složi ovi. A pogled ću lajkove da vidim, znači da se složi ono kao. Je li ovo stvarno ozbiljno? Pa ovo je toliko neozbiljno, da. Evo sad, evo još jedno pitanje, Igore, za vas. Opet mi zarasilo. Moram, Igore, uz dužno poštovanje vašim godinama. Igore, da li će biti vakcinacije? Obavezne. Kako za Boga? Evo ja ću da primim. Kako za koga? Igore, ajde uzmi. Ja odmah ja ću da primim. Koju? Protiv korone. Ajde, baby, Igore. Pa ne, šta mislim da je? Šta možda misliš vakcinacija? Mislim da je najbolje da niko ne prve tu. Znači, ljudi... U gard. I to je to. Naoružajte se. Imajte špricu svojim rukama. Ko krene špricom na vas... I to zaraži. I to zaraži. Hvala ti, Igore. Čekaj, hoću još ovom intervju. Hoćeš još da pričaš? Ajde. Sada mi pitan nešto drugo, ozbiljnije. Ovo su bile baš neozbiljne pitanje, to svi znamo. Ovo su... Možemo ti pitati kako vidiš izbore u Americi, dešavanja u Americi, da li će biti tamo građanskog rata, da li će Trump pobediti, da li će se sad Biden povampiriti? Ja mislim da si, Ivanka da se razvede od Jareda, kome to baš vidim
potpuno jasno. Da se raži ozbiljna pitanja i onda... Da, da. Ovo je ozbiljno, ne, ovo je... Ovo je geopolitički odgovor. Ne znaš ovo je koji Gerard i koji Ivanka. Ovo je pajaci, ovo je samo... Tako da ovo je... Biće gusto. Otprilike, 3. do 4. decembra očekujem finalni rasplet, onda ćemo znati rezultat. Dok se ne izbroje do poslednjeg glasa, što bi se reklo. Ne, ali moramo, stvarno moramo da budemo malo ozbiljni. Ovo je ono su totalno neozbiljno pitanje. Ne, ljudi, sve će biti okej. Dakle, ne znam da se vidim i koliko se vidim. Vidiš se, iako se ja moram da se malo izmaknem, jer ovaj... Da, ja samo više prilazim i ono bezio. Ja moram da... Preživit ću. Ne, preživit ću, stvarno. Mi svi pola Amerikanac. Dobro, dobro. I onda kad se udružimo možda protiv Rusa koji imaće najviše rovno, da? Udružimo se Rusa. Ne, protiv Rusa. A dobro, zanimljiv sagovornik. Ja sam prvi originalni ovdje. A hteo si da budeš originalan. Ne. Kao što možete vidjeti, ostavljena je i poruka naroda ispred Narodne skupštine ovoga 128. dana protesta naroda u Beogradu.